Veliki pozdrav sa kanala Veliki Miloš. Bistrim svoje beleške koje sam zapisivao tokom prethodnih meseci i odabrao sam da pričam o muškosti, o muškim pitanjima, ali kao što verovatno znate, to je veoma komplikovano, klupko koje treba razmrstiti. To stvarno nije lako, mnogo tu ima stvari, pipavo je, osetljivo i onda, iskreno rečeno, često odlažem bavljenje ovim temama. Zbog toga što vidim da imam osjećaj kao da nisam baš dorastao da se time bavim. Ali pričao sam ja još odavno u svojim snimcima da se treba posvetiti tim temama na bilo koji način. Ne treba da budemo i suviše kritični prema sebi, kao prema muškarcima, da kritikujemo sopstvenu ličnost, sopstvene sposobnosti, sopstvenu muževnost i ostale karakteristike, već treba da budemo iskreni, treba da pokažemo šta osjećamo, šta mislimo, šta nam je na duši, da to izrazimo i to će samo po sebi da bude muževno i to će već samo po sebi da predstavlja određeni doprinos ovome svetu, ovome društvu i fenomenu muškosti uopšte. Tako da, eto, treba pristupiti sa pozitivne tačke gledišta, odnosno sa vedrim duhom i sa možda i sa dozom humora svemu tome. Zbog toga što su ipak sve ovo relativne stvari, ne može se ništa generalizovati, ne može se ništa tvrditi 100%, ali moramo da se nekako izborimo sa sopstvenim bolom, tugom, da pronađemo naš put životni, da nađemo svoje mesto pod suncem. To su sve važna muška pitanja. I tako da, eto, ono što sam više puta već pominjao jeste to da muškarac mora da prihvati svoj bol, mora da živi sa svojim bolom da bi mogao da bude muževan. Jer bol ne može da se izbegne. A evo nekih od beležaka koje sam pomenuo. Često možemo da vidimo na društvenim mrežama kako ženske osobe dele citate ili poruke o koje glase otprilike ovako. Pravi muškarac je onaj kraj kojeg se žena osjeća srećno. To zvuči lepo. To zvuči sasvim istinito i jeste istinito, ali kada se primeni na realne životne situacije i odnose u vezama, ne može to tek tako jednostavno da bude. Jer šta ako muškarac nije u stanju da usreći ženu zbog toga što nije on uzrok njene nesreće, nego ona sama? Potrebno je da žena osvesti sopstvene, pa možemo da kažemo demone, sopstvene strahove, da vidi šta je to što njoj predstavlja probleme, njene traume i tako dalje, a ne da za svoje patnje, svoje boli, svoje negativne iskustva uvek upire prstom u muškarca i naziva njega odgovornim ili krivim za njeno nezadovoljstvo. Naravno, eto, rekao sam da je sve relativno, ali muškarac mora da bude svestan da nije on odgovoran i kriv za sve ženske probleme. Jer ima muškaraca koji su dobri i koji su neiskusni i koji su spremni da sebe krive i da osjećaju krivicu za sve, kao da je to njihova krivica, što su žene nezadovoljne. A to ne mora biti tako i muškarcima to treba podvući i na taj način im pružiti podršku, pomoć i spasiti ih takvih ženskih manipulacija, zato što su žene, kao i muškarci, sklone tome da manipulišu suprotnim polom. E sad, ovako, sljedeća crtica. Da, evo recimo ono što je zanimljiva
stvar. Kada često govorimo o tome kome je život više naklonjen, čiji je život teži, da li je život muškaraca ili život žena. I ja sam pominjao nešto o ovome u svom tekstu koji sam pročitao na svom kanalu još odavno i taj video se zove Žene i muškarci, slabiji i jači pol. Evo recimo, ja sam više puta čuo da neki bračni parovi imaju sinove koji su gluvonemi, a ćerke su sve zdrave. Ili da im muška deca često sva umiru, a ženska preživljavaju. Ili barem je to bilo tako ranije, u starija vremena, pre recimo 100 godina, kada nije medicina bila toliko uznapredovala kao što je to slučaj danas. Dobro se zna da su muška deca, da je smrtnost među muškom decom bila uvek mnogo veća. Već i ta činjenica je dovoljna da se proceni na čijoj strani je život. Pre neki dan sam ponovo pomislio kako je ženski princip taj koji je ranjiv i taj koji trpi, ali mu je namenjeno da preživi. Ženama, za žene je predviđeno da žive. Istina je da se muče, ali moraju da prežive. A muški princip je taj koji vodi, koji juri napred, koji krči put, ali je on onaj koji je prvi na udaru samim tim. On gine. Muški život jednostavno nije toliko važan kao ženski i kao dečiji život. Opet primer za to i dokaz za to jeste situacija kada brod tone. Naravno da se zna da u čamce za spasavanje idu prvo žene i deca i starci, a muškarci idu poslednji. Dakle, muški život je visi o koncu. On je tu da štiti ženski život, kako bi onda žene mogle da zaštite decu i sve ostale kojima je nega i briga potrebna. Vrlo, vrlo zamršeno, vrlo zanimljivo, ali kao što sam već govorio, sjajno jedno široko polje za manipulisanje pojmovima. Imam jedan video koji sam pre 2 meseca objavio, baš manipulisanje pojmovima, yin-yang, patrijarhat, hijerarhija, Bog je i muško i žensko, priča o muškom i ženskom principu. Onda, da vidimo da li imam tu ja još nešto. Žene danas traže uslove, a sve teže im je da ostanu trudne, čak i kada žele da ostanu trudne. A naše babe, naše prababe su se mučile u životu, radile mnogo i fizički i tako dalje, nisu imale nikakve uslove koje današnje žene zahtevaju, a bile su plodne i rađale su po 5, 10 ili 15 dece. Apsurd ljudskog života. A da, muškarac, sad sam se setio, ono što sam malo pretražio, muškarac treba da štiti ženu, tako je, treba da štiti ženu, treba da je čini bezbednom, ali ne da joj pruža komfor. Ne treba da uljuljkuje ženu, to ne treba da bude cilj muško-ženskog odnosa. Muškarac jeste tu da bude zaštitnik, ali nikako ne sme da čini ženi život udobnim. Jer to je jedan put bez kraja. Udobnosti nikada dosta. Život nije za razmažene ljude, već je život. Život podrazumeva mučenje, trpljenje, bol, odricanje, a to sve podrazumeva razvijanje karakternih osobina, a ne
uljuljkivanje, kao što rekoh, i razmaženost, lenjost i druge stvari. Ženama ne treba komfor, ženama treba samo muška zaštita. I muškarac to mora da zna. Bitna stvar. Da vidimo šta je još tu. Muškarac drži kontrolu. Muškarac vodi. Muškarac ne sme da izgubi sebe. Pa makar sve to radio tako što će da se povuče, da zaćuti, muškarac ne sme da izgubi sebe. Mora da drži do sebe, da bude svestan sebe, mora da sačuva svoj mir, mora da sačuva svoj stav, mora da sačuva svoje dostojanstvo. Sve je to polazna tačka njegovog stvaralaštva. U svemu tome čuči istinska muževnost. I još par stavki. Ženski princip nije manje vredan, ali jeste podređen u poređenju sa muškim principom. Muški princip jeste dominantan, ženski princip je podređen. Koliko god se to nekome ne sviđalo, prosto ovde je reč o principima. Pogledajte moj video koji sam malo pripomenuo o hijerarhiji, o manipulisanju pojmovima. I evo još ova priča, kao muškarci nisu bliži Bogu nego žene, a kada bismo pitali žene kao majke, ko je bliži deci, one ili muškarci? Čitavo društvo bi reklo da su žene bliže deci u odnosu na muškarce. I onda kao Beagi, hijerarhija je loša i ne treba da postoji. A kad su žene i ženska prava u pitanju, onda se često traži da postoji hijerarhija koja odgovara ženama. I to je još jedan način da se manipuliše pojmovima. Zašto onda ne bi i muškarci imali jednaka prava kada prilikom razvoda se deca, tako reći, dodeljuju jednom od roditelja. Vrlo dobro znamo da u velikoj većini slučajeva deca pripadnu, tako reći, pripadnu majci. Zbog toga što je majka kao primarni roditelj. Eto, nema razloga za ljutnju, nije ovo snimljeno da bih ja nekoga kritikovao ili bilo šta loše poručivao. Ovo je samo snimljeno sa željom da se zaštite, da se osveste pojedini muškarci, da se ukaže na određenu problematiku koja postoji u životima muškaraca, da se zauzme stav za muškarce, za odbranu prava muškaraca i da budemo slobodni u izražavanju i govoru. I da, dakle, ispoljimo ono što mislimo, što osjećamo i da se borimo za slobodu, ljubav i slogu. Eto, hvala vam mnogo na pažnji. I vidimo se uskoro ponovo.